I kao što vidite da ima i ova moja nova maskota, Šljukićevi poni. Uglavnom, da vam pokažem njeno koso i tijelo. Ovo je bila remontaž. Mislim da biste i već znali. Ok, da vam pokažem još nešto cool. Ovo može vam biti za ponije. Vidite, možete da stavite ponija. Liter s petčupom. Cool, zar ne? Da, jako cool. A makni se. Uglavnom, neće biti samo to video. Dakle, će biti još to. Izvinite, o, kamera nije baš dobra. Odi se. Hajde sada krenimo. Izvinite, ali uglavnom. Želim da vam kažem da sad ću da glumim nešto. 41 metra. Ali krenimo. Vidi kako sam je stara baba. To je baba. Kome to govori da sam baba? Znam da sam Peglo, ovo je moj studio. Onda kažem da je najkat umreo. Trebao si da nosiš ženski topić. Pa nisam nosio. Ti si muško. Nisam ja muško, ja sam žensko. Muško. Okej. Sveckava. Mak. Koliko video umro je? Fred je umrao. Nije. Tražim Fredija, da li znate? Ljudi, dobar dan. I vidite da imam novo telo. Makne se od kamere.